Kraj oktobra je vreme kada lubenice, bar ovde kod nas, sigurno nećete naći, ali lubendinje su te koje znaju da zavaraju. I dok će oni stariji sigurno znati o kom plodu je reč, oni mlađi uglavnom pitaju. Kaže, šta je ovo? Još uvek ima lubenica. Rekao, ne, to je lubendinja za slatko. Gaji se isto kao lubenica u njivi, u bašti. Gde je paprika, paradajz, pa jedan red. Posadimo lubendinja, pa rode, samo tako. 40 lubendinja na 25-6 vreža. Lubendinje na prvom mestu traže domaćice koje same prave slatko, za koji mnogi kažu da je vrhunsko. To se bari iz 9 voda, pa se kuva slatko koje je lepše od ratnuka. Što baš 9? Pa tako je stari recept, moje bake, moje majke i tako. Koliko košta to slatko ili koliko košta lubendinje? Lubendinja košta 100 dinara kilogram, a slatko košta 800 dinara tegla. Na pijaci u Obrenovcu slatko od lubendinja je traženo zbog svog kvaliteta. Ako ne verujete na reč prodavcu, onda možete i probati, što smo i mi učinili. Ja otvorim teglu, pa ko ne zna šta je lubendinja, ja mu dam kaščicu, imam kaščice kupljene, svakom dam kaščicu, proba i obavezno uzme. Prošle godine smo ja i moje dve sestre skuvale 107 tegli slatkog, a koliko smo prodali lubendinja, nemam pojma. Za razliku od njenih rođaka, lubenice i dinja, lubendinja nema neki poseban ukus, a slatka postaje tek po dodatku šećera. Zašto je onda njen plod tako poseban? Shvatit ćete kada probate ovu starinsku poslasticu.